I zdravo svima, ja sam Dule i dobrodošli u klip. Danas ćemo da igramo GTA 5, ovo ja mislim da je 20, ne, 30 epizoda, tek da, evo tu smo, mislim 30 epizoda, ono. Koliko me puta svrbi nos pre početka klipa, ovo neću katujem. Znači ono je nenormalno. E sada vidite, znači mi ovdje na mapi imamo ovo ovdje. E sada, da li će oni da mi ispale ili ne, da li je to deo glavne misije, mislim, dva kruga sam ono rješio. I tu su mi spalili, znači nije to bio deo misije. Tako da šta ćemo mi da uradimo, mi ćemo da idemo na ovo veliko slovo H. Ili da rešimo ova mala HS. Hajde, moglo bi to što da ne. Znači da rešimo ova mala 3. To su kao neke 3 podmisije, tako nešto. Valjda će biti to, znači sada smo na 29. misiji, mislim da smo tako nešto. Nisam gledao, ali znam da je oko 29. Kako vam svrbi, znači dok sam pripremio ljudi nećete vjerovati, znači u nos mi uopšte nije svrbio, a sad mi svrbi, znači ja ovo ne razumijem. Da li to neki pak suzluk ušto su je, što je dobro na auto, brate. Ja moram da uzmem ovaj auto. Ne ovaj, ne ovaj, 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 da se vozim kod čovjek. Dobro, malo će biti obijanje, to je, to stoji, brate. Ali, brate, ovo, znači ovo je ubistvo kako ide. Gledajte taj zadnji deo, kako dobro izgleda, znači kako moćno, vrate. Imamo i da stopiram, ali to ću češće ono da koristim. Mislim, u ovakvim situacijama treba koristiti, ali dobro, nema vezi sad. Znači sada pičemo ovo. Imamo 0, dobro, to je super sređeno vezano za kilometražu. Okej. Zašto ja te gluposti moram da radi, brate, Okej, jel vidiš ti čovječ što je radi, ne vidiš? Ha, ha, sram te bilo. Imamo ovdje jednu zajebanu krivinu. I brate, šta sam uradio, otkinuo sam. A dobro, ovdje već nisam mogao. Znači tu ono već nisam. Pazi ovo. Okej, brate, kako? Ovo nije formula, ovo je gliser. Still the... down track. Okej, aha. Koga ćemo sada da šlepamo, brate. E sad je zadalje ovo podmisija ili ne, ali dobro, no vidjet ćemo o tom. Potom moramo da mu ukrademo kamion. On će sigurno se ljuti. Take the down track to the VIP lot. Aha. Okej, znači do onih likova što smo u prošloj epizodi, ja mislim, moramo do njih da dovezemo, znači ugrali smo ovaj trak za njih. Okej, ne samo zaobilazimo ove klince i tako to. Znači ono, ovaj trak ide loše, brate. Okej, daj brate, ove krivine sad mi dok se vratimo s kamionom. Pa dok odemo tamo, pa dok nas upute dalje, pa dok se smorimo, pa dok rke koke. Pa dok skonjena magarca. Okej, samo da smo tamo mi ovaj kamion. Važi. Evo ti će biti zajebana krivina samo ako ne zakačemo nekog, znate vi da neće nikoga da zakačemo uopšte. E, stvarno nisam ni malo dodirnu. Ni malo, brate. Ni malo, brate. Šalim se. Dobro. Imamo se dovoj pravac. Vidite kako se kako lepriša. Dobro. Na crvene smo prošli, pa dobro. Za youtubere crveno je, kao za normalne ljude, zeleno. Dobro, e. Imamo ovdje neka... Ne, idemo govore, da li si normalan. Pazi ovo. Ajde, prođi. Prođi me se čoveč. Prođi me se čoveč, umjesto lepo da sam uhvatio zalet. Ne vredi, ja moram da kradim kamione, spao sam na takve grane, šta da radim. Važi živa. E, važi živa, sad imamo ovdje ovaj mostić da pređemo i ovog čoveka da upozorimo da se skloni i ovog da upozorimo. Dobro, bili su kulturni, ono, nisu mi rekli ništa, nisu bili nekulturni kao ovaj somonji iza nas. Ali dobro, nema veze, čovjek se uči dok je živ. Postavimo još dve one da rešim, ja mislim da je ovo deo glavne misije, barem bi trebalo. Znači imamo još dva... Posle ovog HS imamo još dva na HS da rešimo, mislim ta slova, znači H veliko i S malo. U indeksu, e, okej.
Znači, do njih treba da dovezemo sigurno, napiše Liv do arena. Što smo se dovezli, brate, za njih? Ovaj kamion, pa ovaj trak za šlepanje. Pa, brate, u. Ali, da, da, trak. A, brate, da li su oni normalni uopšte? Da, i sada ćemo da uzmemo, pređena misija. Samo sekundica. Znači, sekundica da vidimo da li smo odmakli. Jesmo to! Znači, ovo je ipak bila glavna misija. Okej, okay, znači šta bismo sada mogli, sad idemo na ovo drugo HS. Vidjet ćemo, ljudi moji, da pređemo nekoliko misija, ono baš će biti cool, brate. Izvinjam se, ono što su bilo malo kraće misije, tako da, ono, nadam se da se nećete ljutiti na Dula. Dobro, to ćemo da ubrzamo. Mnogo su dosta, mnogo su marači, znači, dobro je da nema nikoga sa nama, brate, ono, da nam ne bude baš smor. Mislim, ono da priča i da blebeće, mene to nervirano, bolje da vozim, ono, da se bolje da se čuje gume, brate, i motor od džipa, nego oni da mi pričaju nešto. I tako to, okej, znači sad imamo ovdje manje od jedne milje, što i nije loše. Nekog ćemo da udarimo uz put, to znam, jel tako, sine? Dobro, u, ne sad, ne, ne, u, dobro smo prošli, dobro smo prošli. U, ovo je sad zajebano, sad treba proći raskrsnicu, okej. U, brate, sada sam uhvatio zalice sunce i bio oči video, video, video. Opa, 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 iju, dobro. U, kako ćemo sada proći? Koji majstor, koji majstor, koji majstor? Kako da nije, brate, znači imam još 0.33, super, znači brzo smo napredovali. Okej, okay, ja mislim da je onaj auto Chevrolet, to nešto smo malo prevozili, beli, kao što vidite. Isti onaj malo pred na raskrstici, crveno naravno, to je nama zeleno. Važi, znači još malo stižemo, zato što brzo vozimo. Evo, važi, važi. Kako sam gomašio. Okej. Okay. Da li treba ovdje stane? Buy three boiler shoots. Moramo da kupimo. Okej. Okay. Boiler shoots, okej. Okay. Boiler shoots, moramo da kupimo. Boiler, boiler, boiler. Gdje li je to, vrat? Boiler shoots. To je... Aha. Pa ne znam. Ovo je više zatvorski. Ovo mi je nekako radnički više. Okej. Okay. To je to, boiler shoots. To treba da bajujemo. To je to. Ili treba... Ili treba još nešto da bajujemo. A trebamo još nešto da bajujemo. Aha, nismo bukli, okej. Okay. Ne, bre, glupi lepter sada. Grey, i to. To to. Leave ammunition, aha. A, okej. Okay. Ja mislim da je to to. To je to. Misija priđena, boiler shoots. Suits, ako je tako značili, izvinjavam se. Ako sam pogrešio, idemo na ovo treće. Naravno, ako sve stignem, izvinjavam se zato što je malo vrućina. Ono, brate, nije loše, znači ono, tri stvari da uradimo. Ono, faktički mi dođe kao jedna misija. Konferencija, dealing. Dobro. E, sad će oni malo da seru. Ali ja to neću da ubrzavam. U stvari, ne, nisu mnogo srali, dobro. Dovoljno, okej, okay, samo se opravdu, brate, ja si kao tramvaj. A imamo oko jedne milje, znači onda kad kažem, onda se sprema da kaže milje i ono 0.99. A jeste fora. E, dobro. A ovi glupi znakovi. Ti ovnu jedan crveni. Imamo ovdje nešto plavo. Zašto ovog plavog, da li treba da ga ubijemo ili ne? A, znam, isto me navuklo ono s onim kružićima, brate, zelenim. I tu nisam nijednu misiju prešao, znači samo imate, ispunjavate neke zadatke, ono, brate, ništa ne dobijate. Tako da, eto, to je jedna velika glupost od njih. Znači, onda smo prešli jednu misiju, sad ovo kad rešimo, valjda će tu biti... Pređem još jedna misija, da pređem dve misije, što je ekstremno dobro, samo da vidimo. Ovdje imamo da skrenemo, naravno. Ideo van semafora, da ne dobijemo kaznu. Kazno, no, niko ne može da kaže da smo prešli na crveno, okej. Okay. E, dobro. Imamo sada ovdje, koliko imamo? 14, nisi ovo vidio ništa. E, dobro. Znači imamo desno, pa lijevo, right, pa left. E,
Ovo, nisam znao da može da se lomi ovo. Ovo i pijun. Okej. Okej, to je ovdje, tako. Stigli smo. Buy two masks. Aha, treba kupimo masku. Što će mi maska, brate? Zajebava što stvar, treba kupiti, neće bude majmum, brate. Oh, koja glupost. Evo, ovo je dobro. Ovo je dobro, fora do bola. Ovo kida, brate. Ovo je... Ubica, brate, ubica. Kida, kida, majki mi. Znači ovo... Franklin je postao svinja, brate. Kako kida je. Ne znam, brate. Znači, ovo, okej. Okay. Aha, treba još nešto kupimo. Da treba kupiti još šešir? Ne, ne, ima još nešto da se kupi. A moramo kupimo... Aha, makar kupimo tri maske, okej. Okay. Je to to? Jeste, ovo, aha, moram kupimo tri stvari, okej. Okay. Dobro, prešli smo maske, okej. Okay. Da vidimo, kad uđemo ovdje, znači, one tri stvari smo završili, da vidimo ovdje upređene misije. 32, a, brate, tri misije smo prešli. I to glavne misije, ja mislim. U, brate, koliko smo stigli. Baš brzo. U, moramo ovog lika da ubijemo. Pa zašto mi ne daš da zakočim? Ne mogu da odjedem klip. Vidi budalo, vidi budalo. Tarantan. Tarantantantan. Tarantantantan. Jaj, juri nas milicija. Ništa, tako da... To bi bilo to i vidimo se.